U predstojećem letnjem periodu svi posetioci Slovačkog parka u Šidu imaće priliku da se odmore na novim i popravljenim klupama. U ovoj zelenoj oazi, gde je tokom leta prijatnu hladovinu pronalaze i mladi i stari, postavljeno je 37 klupa, od kojih je većina bila oštećena. Iz mesne zajednice Šid odlučili su da među prioritetne radove za predstojeći period, između ostalog, uvrste popravku spomenutih klupa. Ono što je u našoj nadležnosti, što je ostalo u našoj nadležnosti, što moramo da uradimo i treba da uradimo, jeste rekonstrukcija parkovskih klupa u našem trećem velikom parku, to je Slovački park. Prethodne dve godine smo uradili park Krunoslava Ivankovića, uradili smo park u centru, uradili smo neka klupe u naseljima i danas na red je došlo 37, juče i danas 37 klupa u našem najvećem parku Slovačkom. Kao što vidite, veliki broj klupa nije upotrebljiv za sedenje, da li su to štafle dotrajale slomljene, da li su betonski nosači slomljeni, i mesna zajednica u skladu sa svojim mogućnostima i planima odlučila da i ovaj park rekonstruiše u potpunosti, tako što ćemo tamo gde su nosači betonski polomljeni zameniti, staviti nove. Tamo gde fale štafle i gde su polomljene, postavit ćemo nove, a one koje su čitave, njih ćemo ofarbati, odnosno zaštititi na taj način, jednostavno da sve klupe u ovom parku dobiju jedan novi sjaj, jedan novi izgled na opšte zadovoljstvo svih naših sugrađana, od onih najmlađih do onih najstarijih. I ja se iskreno nadam da će ovo potrajati, pošto vidjet ćete sami da je veliki broj betonskih nosača bio slomljeni, da je klupe su bile slomljene, polomljene štafle, da ćemo svi čuvati ovo što uradimo. Mesna zajednica izlazi u susret našim sugrađanima, oni su nam apelovali tokom prošle godine da se uradi ovaj park, izašli smo u susret, evo, juče je urađeno 26, danas je preostalo da se uradi još 11 klupa i nadam se da će u narednom periodu mesna zajednica da i betonske nosače da ofaramo tako da ovaj park dobije još jedan novi, lepši i sjajniji izgled na opšte zadovoljstvo svih naših sugrađana. Ovde nije kraj sa našim aktivnostima, mi ćemo tokom narednih nedelja kada vreme posluži izaći u susret opet našim sugrađanima koji su nas zamolili da postavimo još nekoliko klupa na šetalištu pored Šidine, ulici Mičurina, odnosno u stabljenim objektima. Postavit ćemo još jednu klupu u parku Krunoslava Ivankovića. Radit ćemo tokom cele ove godine, jednostavno gde se ukaže potreba, vidjet ćemo u naseljima, znači Istok, G2, Jelica, Stanivuković, da li postoji potreba da uradimo neku klupu, da li je ona polomljena, pošto smo prethodnih godina to radili. Ukoliko ima potrebe, uradit ćemo, ali kažem, svakako naši sugrađani će nas obavestiti ukoliko ima potrebe da ih doradi, mi ćemo izaći u susret. I opet napominjem, finansiramo se na osnovu budžeta koje nam je opredelila lokalna samouprava. Zahvaljujem se na tome, nemamo samo doprinos i ovo što je ostalo u nadležnosti mi ćemo uraditi, zato što moramo da uradimo i trebamo, i nadam se da će naši sugrađani to ceniti. Radove rekonstrukcije klupa izvodi preduzeće M. Stanković iz Šida. Posetiocima parka preostaje da uživaju i čuvaju nove klupe.